nekoliko stranica. Tu se radi o radnom kampu planiranom sledeću godinu. Međutim, vratit ćemo se na to konkretno kad budemo pričali o tome, tako da ja sam preskačem taj deo i počinjem sa uvodom o modelu živoselađa. Znači, pričat ćemo sad o ekoselu. Ovo je samo jedan predlog, radni dokument. Ovo što budemo odavde delom čitao, malo i ako budemo razvili diskusiju, slovo za slovo, reč za reč, bit će objavljeno. Tako da ćemo samo da nastavimo. Inače, sve ovo što ja budem pročitao, to ćete vi posle da nađete napisano. Znači, uvod u model živo selo. Biće puno pitanja, ja ću kasnije da čitam i neka pitanja, samo da bih otvorio, znači, gomilu pitanja, da se ne zavaravamo da je ovo lako, nego da trebamo stvarno da odgovorimo na neka životna, konkretna pitanja, ali odvojili smo vreme da radimo na tome, tako da, eto, bit će sve spontano kako bude. Model živo selo. Da li ste razmišljali o izgradnji boljeg načina života pri zdravoj zemlji i lepoti prirode? Zašto je bolji život na selu? Zašto? Veliko pitanje. Život u prirodi je okružen šumom, zdravlji i srećniji život. Okružen planinama, izvorima. Život oživljenja u prirodi, znači da mi sami možemo da malo živnemo, da malo primimo tu blagodat. Obogaćujemo život u bogatstvu, kreativnosti, inicijativi, saradnji, podrške ekosela. Uravnotežen život sa obezbeđenjem vremena za prijatelje, prirodu, zajednicu, inovaciju i kreativnost. Svoj dom bez tereta, dugoročnog duga, kredita i zelenaštva. Duboka veza sa kulturom cveta udruživanja, sposobnosti lokalne zajednice. Kad kažem cveta udruživanja, svako od nas dolazi sa nekim drugačijim znanjem. Ako mi to znanje spojimo u jedan cvet održivog razvoja, zato ja konkretno koristim cvet udruživanja. Priroda i prostor za našu decu da slobodno iskuse i istražuju uz podršku zajednice u njihovom odrastanju. Kreativnost je pokretačka snaga ljudskog života, u dometu umetnika i kreativnih radnika, ali i svakoga ko ima težnju da u potpunosti ostvari svoje potencijale, kroz balans uspeha i osjećanje ispunjenosti i mudrosti životnog puta. Filozofija, ali vrlo, znači, nešto što, ja mislim, se tiče svakoga, da može da se iskaže. Ne mora čovjek da bude umetnik, akademski umetnik i da bi mogao da se iskaže. Ima više vrste inteligencija. Neki su ljudi vrlo mirni i ćutljivi. Jednostavno, ali sa druge strane, više su, kako da kažem, vizualno naderi. Bolje se bave fotografijom, bolje slikaju pejzaže, ali onaj društveni aspekt, malo su eto tako povučeni. Ne znači da mi ljude treba da, kako da kažem, da ih sudi, malo on je osobenjak, pusti ga, čutljivi je, nema pojma. Treba dozvoliti malo vremena, znači da svako može da iskaže ono čemu je sklon. Na jedan kreativan način. Kreativnost je pokretačka snaga ljudskog života, domenu umetnosti, to smo rekli. Saradnja. Sarađujemo u izgradnji i održavanju ekosela. To je zajednice kulture. Učesnici slobodno sarađuju na projektima za zabavu i u vezi ostvarenja prihoda. Živo selo sarađuje sa slično orijentisanim selima i umreženo je u pokret ekoglobalnog sela. Znači, ne samo da potencijalno imamo mogućnost da individualno povedemo inicijativu ekosela. Ovaj model je pisan da bi se uklopio u jedan koncept globalnog ekosela koji već postoji. Kasnije ući ćemo u viziju, misiju i podelit ćemo ovo u neke praktične detalje. I prema tim podelama bit će takođe drugačije kategorije na tom web sajtu društvene mreže, tako da će biti pregledno. Učenje. Podržavamo slobodu učenja i verujemo da učimo celog života. Selo podržava decu i omladinu u svom izboru, inicijativi, pristupu slobodnog učenja. Treba i deci dati malo slobode.
kako da kažem, nekako u ovom, nekako, čak i u školskom sistemu koji smo mi išli u našoj generaciji, zvono, svi ustanu, dobar dan učiteljice, sedite, sednemo, crna tabla, nema niko da zucne, ajde sad ovo, pišite u sveske diktat, i tako dalje, i tako dalje. Bilo je malo, kako da kažem, uštogljeno učenje, međutim, sa druge strane, učili smo i u školskom dvorištu. Ja lično, mnogo sam više naučio na neki način u školskom dvorištu što se tiče društvenih, socijalne inteligencije, ko je drug, ko nije, gde je ta solidarnost, i kad smo se krili, kad smo radili neke ludorije, kako da kažem, imalo je tu nekog duha, ali se i uspostavlja odnos između nas kao klinaca, da smo gradili to poverenje. Pa sad i kroz igre i kroz neke nestašluke, to je jedno iskustvo koje ne trebamo da uskratimo i našoj deci, tim budućim generacijama. Znači da se stvori mesto, znači da oni sami mogu da kažu, hoćemo da se igramo ovoga, hoćemo da se igramo onoga, znači, treba to prepoznati. Selo podržava decu i omlad, okej. Prirodno je podržavati jedni drugi u razmeni znanja, dozvoljavajući jednom drugom ulogu mentora ili trenera. Šta to znači? Sad, kako da kažem? Uglavnom, ljudi koji su mnogo obrazovani i akademski priznati, dođu u jednu situaciju da, kako da kažem, jednostavno i društvom su podržani da izađu na binu i da održe to sa jednog, izađu sa jednog stanovišta autoriteta. Međutim, ako mi kao zajednica imamo jednu lepezu znanja, sigurno je da svako od nas ima mogućnost da bude trener nekom drugom. Kako da kažem, ja imam jedno znanje iz dizajna prema kulturi, ali imam mnogo toga što ja ne znam. I evo, ja sam potpuno radostan i srećan da učim nešto što ne znam. A verovatno u grupi ima ljudi koji znaju puno toga što ja ne znam. Znači, sad, na primjer, ako je to tematska radionica ili ako neko selo treba da se bavi ekološkom gradnjom, da podigne kuću, ja o tome vrlo malo znam. Ja sam učenik, a taj čovek koji, eto, radi tu radionicu i uči celu zajednicu kako se prave eko kuće i koja je tehnologija toga i gde su lokalni materijali, da li ima lokalnog kamena ili već sve što ulazi u to. Znači, ja postajem učenik. Ako ja ne dozvolim pred sobom da budem učenik, pa ja ne mogu da budem ni predavač. Znači, svako od nas može da uzme ulogu predavača. Znači, šta se ovde postiže? Postiže se da se odjedanput pada ego i da mi kolektivno možemo da kažemo, ovaj čovjek zna nešto o tome, ajde saslušamo o tome. Jer ako nemamo tu koncepciju, onda će da se pogrešno shvati. Jednostavno, uglavnom, evo na ulici ovde sad, da pitate, ajde, pusti njega, on je napucan neki tip, on sve zna. A možda čovjek stvarno i zna. Znači, treba dozvoliti, znači, mogućnost da dozvolimo jednom drugom ulogu mentora ili trenera. I stvarno, ako dozvolimo mogućnost jednom drugom ulogu tu, onda možemo kolektivno da se pomerimo napred. Šta je živo selo? Savremeni život u simbiozi prirode i zajednice. Mi živimo u savremenom društvu, mi smo na neki način savremeni ljudi. Takođe, zelenom tehnologijom i infrastrukturom u kojoj smo, svim poboljšanjima u transportaciji, čak i zelenom nekom rešenju, nekih alternativnih goriva, možda čak i električnih vozila i tako dalje. Sve to tehnologija, savremena tehnologija. I mi smo na neki način savremeni ljudi u našoj generaciji. Naši klinci ili tek one generacije koje dolaze bit će još savremeniji. Ne trebamo da odbacujemo neku savremenost samo za ljubav, neke ideje, starine. Znači, ali u isto vreme postoji simbioza prirode i zajednice, a simbioza prirode i zajednice najstarije od najstarijih.
sadržano u svakoj kulturi, na svim kontinentima i u svim društvima. Čak kad pogledamo istoriju, ono što mi od istorije znamo je 5%, a ona zajednica neolitska i ona zajednica koja se zbavila lovom i sakupljenjem hrane i šume je 95% istorije. Da kažemo Vinča, na primjer, i još ranije. Tako, to je mnogo, znači mnogo hiljada i hiljada godina star proces. Tako da ne trebamo samo da gledamo šta se desilo u zadnjih 100 godina sa naglom ekspanzijom industrializacije Zapada, odnosno promene koje su se desile, niti treba da gledamo samo šta se desilo od Kosova, da kažem, niti samo da gledamo šta se desilo od Konstantina i Vizantije pa ovamo. Znači, bitno je da su i te neolitske zajednice imali su svoje potrebe prehrane, svoje kulturne neke, znači kulturna plemenska uređenja i da su se kroz njih dešavale neki razvoj civilizacije i tehnologije, bronzano doba i tako dalje. Ostvarujemo iskustvo kako da živimo i radimo zajedno. Kombinujemo najbolje modernog života sa mirom i radosti života. Da li u privatnoj kući, u posedu, u okruženju prirode, prijateljstvu i bogatstvu kreativne zajednice. Nova vrsta ekoetnosela. Nezavisna domaćinstva kreativnih profesionalaca, preduzetnika, umetnika, zanatlija, dizajnera, programera. Zašto je to tako? Zato što nova tehnologija nama daje mogućnost da budemo bilo gde sa 4G internet povezani na internetu, da mi možemo individualno da učimo, da radimo, ako ima intelektualaca, čak ako ima akademika, mogu da rade sve ono što već rade, da li predaju negde, da li su u kontaktu sa svojim učenicima, da li su ljudi koji se bave biznisom i imaju websites i shopping cart, prodaju nešto, bave se nečime. Znači, sve to je moguće. Znači, ekoselo bi trebalo da daje infrastrukturu, da podrži svakoga ko već nešto radi, a ne da nekom uskraćuje pravo da on nastavi da radi ono što radi, nego da u stvari doprinese to što radi celoj zajednici, ali da i zajednica doprinese njemu. Znači da postoji te razumevanje ko šta radi, ko se čime bavi i da uz pomoć tehnologije ne nazadujemo u smislu izolacije, nego da napredujemo u smislu da možemo da primenimo i tu novu tehnologiju, da bi nastavili da razvijamo sebe lično, ali samim time u modelu otvorenog učenja razvijamo jedni drugi. Nova vrsta ekoetnosela, nezavisna domaćinstva kreativnih profesionalaca, dobro. Živo selo predlog modela. Koje su to kategorije? Koje su pitanje? Broj 1. Pitanje koje svi moramo da postavimo ako razmišljamo o ekoetnoselu. Koje su vrednosti ekoetnosela? Koja je vizija ekoetnosela? I šta su istraživanja u vezi toga? Znači, otvoreni model za suštinsku interakciju, doživotno i besplatno učenje cele zajednice. I sad uđemo u detalje. Pitanje. Sad ću da vas trepam pitanje. Zašto početi sa pitanjem? Kako možemo živeti savremeno, kulturno, bogat život u zajednici u odabranom prirodnom okruženju? Kako ostvariti život van grada? Kako zajednica može ostvariti bogatstvo, slobodu, okruženje za decu i odrasle kroz obrazovanje? Kako se uspostavlja ravnoteža zajedničkog i privatnog vlasništva i kohabitacija u ekozajednici? Kako pravimo model zajednice primenljiv i za uzor drugim? Kako ostvarujemo duboko povezivanje zajednice? Kako ostvarujemo kulturu saradnje u zajednici? Kako zajednica obnavlja sebe, ostvarujući ono što je životno i ono što je stabilno? Kako formirati zajednicu koju bi naša deca izabrala za život? Pitanje i dalje. Zašto početi sa pitanjima? Zašto pitanje?
mislimo da su pitanja važnija od odgovora. Ako imamo dobro pitanje, dajući vreme, dajući zajednički rad, doći ćemo do odgovora, ali ako ne postavimo to pitanje, mi ćemo da promašimo planiranje. Planiranje je jako bitno, zato imamo ti godinu dana razmene, diskusije, da bi postavili sva pitanja. Ja sam ovde pisao neka pitanja, ali sigurno i objavit ćemo, copy-paste, bit će u tim kategorijama, baš ova pitanja, ima ih još. Pre ili kasnije svako će doći, pa kako? Pa dobro, vidjet ćemo kako. Život će nam pokazati. Zašto početi sa pitanjem? Zašto pitanje? Mislim da su pitanja važnije od odgovora. Nije moguće imati informativnu diskusiju o odgovoru ako nismo svi uzeli u obzir isto pitanje. Nadamo se plodnoj diskusiji što obavezno počinje izjavom koja se dalje kroz pitanje razmatra. Ovdje ću da vam kažem, skepticizam je vrlo dobar. Ne treba ići u sve samo tako, ovo je super, hajde da skočimo, cveće, priroda, ovo je idealno. O čemu se radi? Jako brzo dođe do razočarenja. Jer jednostavno nije sve tako idealno. Treba doći do nečega. Neki put ja napišem život na selu, to je mnogo bolje, a onda mi ovi što žive na selu kažu, to je mnogo težak rad, a ja što znam da oni ne znaju sve metodologije koje mi koristimo u permakulturi. Tako da, kako da kažem, treba naći taj jedan balans. Dobro je biti skeptičan. Skepticizam postavlja najbolja pitanja. I mi ćemo, da postavljamo ta pitanja i da budemo malo skeptični dok ne nađemo neke praktične odgovore. A onda ako ih razumemo, onda znamo kako idemo dalje. Zato što već smo razmotrili neka dobra pitanja konkretno. Tražimo zajedničko razumevanje pitanja pre početka diskusije o mogućim odgovorima. Svako pitanje ima za cilj da podstakne razmišljanje i diskusiju, zajednica, kultura, saradnja i model poslovanja. Prepoznajemo da svako pitanje može da bude izvor daljih pitanja. Kako živeti savremen, kulturno bogat život na praktičan način u zajednici i prirodnom okruženju? Doživjeli smo vrevu i uzbuđenje grada tokom našeg života, uživajući u kulturnim događajima, apsorbujući sokove društvenog života, imajući pristup bogatstvu i izboru. Mi smo iz Beograda, ja čak sam dugo godina probao u metropoli jednoj, bogatstvo nekog kulturnog života. Koliko je teško za mene sad da dođem negde i ništa, tišina, samo tišina. Znači, pitanje je da napravimo taj kulturni život, znači da napravimo tu transformaciju. Samo pođemo od nas samih, imamo mi to. Razmaženi smo, jer možemo pristupiti krem de la krem, kulturnim manifestacijama, raznim iskustvima i potencijalno upoznavati nove ljude u urbanoj sredini. Kako možemo živeti život u prirodi daleko od velikog grada, a i dalje imati pristup regionalnim i globalnim informacijama? Možemo li imati savremen način života daleko od velikog grada? Kako možemo prosperirati živeći van grada? Ranije su sela i provincije bile u nepovoljnom položaju, daleko od vesti, daleko od znanja, daleko od raznih proizvoda i poslovnih mogućnosti. Internet je smanjio troškove komunikacije, povezujući svet i smanjujući razdeljenje. Koje mogućnosti za prosperitet ova nova tehnologija daje na poklon? Šta to znači za rast i napredak? Šta je napredak u kontekstu 21. veka i život zajednice koja je umrežena i organizovana? Kako zajednica može da ostvari vrednost i slobode učenja u okruženju za decu i odrasle? Kako negujemo sistem vrednosti i kulturu koja postiče učenje tokom čitavog života u zajednici? Šta doživotno učenje podrazumeva? Kako olakšati učenje za decu integrišući se u spontanom životu zajednice? Šta je atraktivno u besplatnom obrazovanju i šta je dobro za učenje? Ima raznog znanja. Znate, dobro, loše, ima znanja koje, kako da kažem, nije baš tako dobro. Ali ajde, neka zajednica
vidi šta je dobro, neka se pokaže. Malo hrabrosti treba, neka se pokaže šta je dobro. Na kraju, niko nije idealan. I u različitim smo fazama života, i bit će i mladih ljudi, neiskusnih ljudi. Imamo i drugačije sklonosti. Glavno, svi smo skloni greškama. Tako da, možda je bolje malo ostaviti vreme, da znači, neki put se neki ljudi pokažu na početku, kako da kažem, padnu na sitnicu, tako kažu. E sad, možda iste ljudi negde ukapiraju da su napravili grešku. Treba dozvoliti da se taj ceo proces desi. Desit će se sigurno, zato što se dešava i sa ekozajednicom, bez ekozajednice. U svakom slučaju, bit ćemo mnogo bolji nego u nekim kockicama, oblakoderima, gde su se promenile komšije, gde nisu one komšije koje su nekad bile, nego sad su neke druge, koje neće da znaju, neće da dođu na kafu, neće da se druže, neće da, kako da kažem... Pozemlja kaš, ono koji šećeri, tako kako treba. Profano, ali obično, da. Komšinice, ali imate malo šećera. Tako, ja sam malo zatrpavam pitanjima namerno. Eto, čisto da bi otvorio ta pitanja, čisto sve ćemo ovo doživeti kasnije. Znači, kako negujemo sistem vrednosti i kulturu koja podstiče učenje tokom čitavog života u zajednici? Šta doživotno učenje podrazumeva? Kako olakšati učenje za decu, integrišući se u spontanom životu zajednice? Šta je atraktivno u besplatnom obrazovanju i dobro za učenje? Kako da se uspostavi ravnoteža zajedničke svojine i privatnog vlasništva i međusobno deljenje u zajednici? Šta obezbeđuje zajednička svojina u kontekstu uštede našeg vremena? Šta je zajednička svojina u kontekstu povezivanja zajednice? Kako da se postavi ravnoteža zajedničke i privatne svojine na način koji je najbolji za zdravlje zajednice i njene članove? Kako omogućiti pristup raspodele resursa u zajednici? Ne samo resursa, nego i dodatnih vrednosti, onih plodova bašte koji... Stvorimo. Tako je, znači mikroekonomija, bukvalno. Kako da napravimo model zajednice koji bi bio idealan i drugima da ga upotrebi? Tu je sad pitanje modela. Znači, ako radimo na modelu, znači, nije to samo da bi napravili jednako selo, da bi mi tu zatvorili, to je naše neko izdvajanje sektaško, nego da otvorimo model koji u stvari pokazuje i neke dobre primenjene stvari, da bi drugi ljudi mogli da vide, da bi mi ozelenili ovog našeg